I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas imamo Minecraft preživljavanje, epizoda 3. Kao što vidite, iza mene se nalazi ova farma koju smo pravili u prošloj epizodi. I radi sasvim okej. Sve još ovo ponešto ne ispeče, jer je to tako joj se može. Kao što vidite, imamo malo više krava koje ispadaju kroz ogradu i ovaca, tako da ćemo sada ih pobijemo. A u današnjoj epizodi, onda gdje sam ja ono očistio, ono brdo ćemo da skinemo. I tu pravimo farmu za ove krave i ovce. Kao što vidite, ja imam 37 levela, malo sam ubijao zombije, malo sam u netheru kopao kvarc. To manje više, ali uglja sam dosta kopao, mislim dosta, ima onako pristojna količina, sve nam nije bilo. Imamo i Jackie-a, evo je Jackie. Skupio sam malo drva za ovu epizodu, nadam se da neće trebati više. Vidjet ćemo. Za početak, ja bih napravio pickaxe dijamantski, da imamo šta možemo da dobijemo na njemu. Tako da idemo da vidimo. Evo vidite ovo, da, ovo sam napravio. Znači, spustimo se tu i tu je zasad samo enchanting table. Ali vidjet ćemo da li će biti još nešto. Da, unbreaking 3 i uz ovo vjerojatno ide efficiency 4. To je za početak sasvim okej. Okay. Ne? Da li je moguće? Nešto moramo napraviti još jedan. Mislim, zajebao sam se. Opet Dragon 3. Dobro. I dobio bi. A. Odlično. Bolje nije moglo. Bolji pickaxe nisam mogao. 28 metra. Ovako, ovaj making 3 ćemo, da. Gdje sam ono stavio? Eto. To ćemo to da stavimo. Ovo, neka to isto. Vidite, malo su nam ispadale krave. Kad ih pobijemo, nadam se da će dobiti od 30. levela. Gentle match. Bože, pomoći. Dakle, ljudi, ubio sam ovce, ostavio sam ih samo 4. I stigao sam do 30. levela i ovo smo dobili od njih. A sad idemo na krave. Malo sam se zaneo pa sam ubio malo više krava. Ne znam. I slučajno sam ubio jednu ovcu. Od njih smo dobili malo više mesa i kože onako. Da, inače ovo je iz bašte. Nabavio sam i krompir i šargarepu, kao što vidite. Imamo lubenice, tu sam doneo, ali nisam ih sadio. Gdje sam ja stavio? Evo da pokušam dobijem neki fin mačić. Isto dijamantski. Bože, pomozi. Možda trebalo sekiru, ali skupit ću sa sekiru pa ću ja to. Looting 2. Da, to je okej, ali šta će nam, da. Samo loot. Pa dobro. Idemo sad do nethera da vam pokažem što sam uradio. Kao što znate, portal smo napravili ovdje, ali ja sam ga premjestio. I on se nalazi ovamo. I u netheru sam ga, ono sam, postavio sam ga na istu lokaciju, kako se to kaže već. Tako da idem tamo. Vam pokažem da sam poradio u netheru. Uf, izvinjavam se, malo dočita sam. Ok, evo ovdje sam ovo. Ajde za ovdje. A to će vam među epizoda. Dakle, nema moje. Dakle, tamo je
kako se zove, nebitno. A tamo idemo do normalnog Nether biome, kako god se zove. I mi smo onaj portal je bio onda. Ja mislim gore. Tu Nether glavno je bio. Ja sam ga spustio ovdje možda. Ja sam ga spustio ovdje. Mislim, sad je na pravim koordinatama, samo sam ga spustio, mogu sam ja gore, ali nisam htio. Već sam sišao ovdje i ovdje sam napravio. Tako. Dakle, ja sad ovdje malo da napravim ravno. Pa se mi vidimo. Sa koji, mama je to sekund, a meni malo više. I dakle, ljudi, evo nas, očistio sam prostor, to će da treba biti ta štala. Ovce i krave su ovdje. Da. A mi idemo po potrebne materijale. Nigde nisam video u štalu i ne znam šta pravim. Hoću samo ono... Ne znam. Da pravim. Naprimjer, počet ćemo da... E sad. Nek ide za sad 3, ali nisam siguran. Dakle, ja sam nešto odradio, ali ne znam da će ovako ostati. Al polako. Ok, ljudi, ovo za sad ovako izgleda. Onako, solidno je. Pitanje ovdje. Kako odraditi? Da li ostaviti travu? Ali gdje je šta li trava? Ne ide. Tako da... Dakle, ljudi, evo ovo sam napravio za sada. Dakle, tu će biti ovce, krave i ovdje imamo za konja 3 mjesta. I ovdje kao neki prostor nebitan. Ovdje će biti kao za krave s polja. A ovamo će biti za ovce s polja. Polja, najjače je s polja. I tako za sada to izgleda. Dižemo krov. I dakle, ljudi, krov izgleda ovako. Malo preveliko, ali... Nema veze. Mislim, bit će to okej. Okay. Lepo će to biti kad završi. Uglavnom, sad to smo završili. I sad je pitanje. Sad idu... Stepenice. Biće ih mnogo. E sad je pitanje jedno, sad ćemo probavamo nešto, ali ne znam da ćemo uspjeti. Moja ideja je da ja uvučem jedan blok. Ome konj. Da uvučem tako za jedan. To moći da se izvede, jer će biti možda ružno. Biće ružno, ništa toga. Ajde, postavi se jebote. E. I na
napokon ljudi, posle dužeg vremena, pala je gotova. Tvornikava je, ali to je poenta. Dakle, tako to izgleda. S tim da ću još malo što doradim. A vidi ovo. Vidjet ću kako ću da je osvetlim i tako to. A uglavnom, to je to. Sad ovdje da prebacimo životinje. Nisam uzao ovo. Ćemo dostavimo. Stavimo. Nisam stavio tam, dobro. I idemo da ih razmnožimo. I pilići ćemo dobiti. A pilići ima mnogo. Igrica će početi bagu zbog pilića. Meni su ovo sasvim okej. Ja sad gore, vjerojatno ću nešto odraditi. Vjerojatno će ovdje ostati grupa deputa i znači će biti iznad ovih životinja će biti nešto. Vidjet ću, nisam sigurno. Ajde ovdje uđite, za početak. E sad ovako. Evo bi. Jebe. Kako ti zvedem sad ovo? Evo da ih spojim. To se nisam nadal. Ajde, ajde, o, pričite, pređu vam. Alo, jebote konj. Vi ste retardirani 100%. Ajde. Bravo. Ne. Super. Ne mogu više. To je to. Konja kad budemo našli, oni će biti ovdje. To tako izgleda. Dakle, ljudi, ocenite štalu. Znači, ko će gledati video. Ja ne znam da li se ovo vam ovako sviđa, pošto ja većinu dok gradim i to ne snimam. To jest, isečem, snimam, ali isečem. Mogu da ubacim i to, ali bi epizoda trajala, brate, sat vremena. Negde oko 15 minuta do 20 je sasvim okej. Tako da, mislim, mogu to da uradim. Ako je neko došao do ovog dela videa, nek mi napiše šta misli o tome. Neka toga ovdje. Ne. Ovo mi dropu iz ovaj. Sve ne, to da napravim. Stavim. Tu, tako tu. Idemo piliće da razmožimo. Piliće. Vidjeti koliko ih ima. Dakle,
Ima ih malo. Idemo do 30 dolara sad sam, to sam vam kažem. Zato malo me čujete od njih. Više neće moći jer su počeli da umiru. Pošto ih je malo na prostoru, to počeli su da umiraju. Ovo je mnoga pilića. Uglavnom, idemo sad, dostigli smo na 300 levela. Idemo vidimo šta možemo dobijemo na Sekiri. Dakle, pravimo dijamantsku Sekiru. Da, bio sam malo u majnu, malo pre sam skupio levele za lopatu. I dobio sam samo F64, iskopao sam uglja, dosta, lapisa, sam našao tako, sekirica i molimo se sad Bogu da bude nešto ja. Unbreaking 3, sad će ono mi da samo Unbreaking 3. Opa, nije mi dao samo Unbreaking 3. Super, svinjim se. Moje sam napravio. I ovdje sam mislio da može da se prebaci, htio sam, pošto lopati sam dobio samo FH4. Htio sam se ono pike kada smo dobili Unbreaking, da skinjem i da stavim na knjigu, ali to je nemoguće, tako da, eto, čuzi. Hvala svima koji su došli do ovog dijela videa, pribacite like, subscribe i shareujte video, ocenite u štalu. Meni se bar sviđa, iskreno, nisam očekio da će ovako dobro ispadne, ali je mnogo nekako velika. Mislim, pogledajte i kuću, a pogledajte šta. Inače, ja igram, nije mi full na normal, tako malo sve izgleda izluženo, ali nemu, naviku sam da igram sa malo bržom igrom, kako se, ne znam, kako se to već definiše, najjače, tako da... U principu, to je bilo to za ovu epizodu. Hvala kao što sam rekao svima koji su bili do sada. I uživajte u... Da uživate. Prsa sam, nebitno. Vidimo se u sljedećoj epizodi i pogledajte prošle epizode. Eto, čisto da se uputite šta smo radili i kako.